Ako bi morala da predstaviš svoju poslovnu ideju koristeći samo emođije, koje emođije bi izabrala i koju poruku bi oni preneli? Uf, malo ste me zatekli sa pitanjem, ali meni onako iz prve jedan emođi pada na pamet koji mislim da može da objasni zapravo svaki posao i svaki proces, a to je zaljubljeni emođi sa dva srculenca. Baš onako često korišćen emođi, bar u mom slučaju, jer mislim da ako ima ljubavi prema poslu koji ja radim, da će se i svi ostali drugi, mislim, koji prate to što ja radim, zaljubiti u proizvod mog rada, tako da mislim da bez tog emođija definitivno ne možemo ništa. Ne mogu da kažem da je to bila neka odluka koja je striktno bila planirana, da je to bilo baš zacrtano da ću ostati u Srbiji. Prosto okolnosti su bile takve i u trenutku kada sam ja studirala, kasnije se opredelila za master i dobila posle toga neke poslovne ponude, u tom trenutku zaista sve što sam dobila nekako ispunjavalo moje očekivanja. I to je verovatno jedan od razloga zašto sam ja ostala ovde. Mislim da Beograd već nekoliko godina zaista ima onako i kvalitetne, stručne kadrove i ljude koji iz inostranstva dolaze kako bi se ovde zaposlili, jer imamo mnoge internacionalne kompanije koje su ovde. Tako da Beograd zaista postaje jedan poslovni centar u ovom delu Evrope i mislim da zaista ne treba pošto poto bežati i tražiti negde drugde nešto što možda možemo da dobijemo i ovde, ali svakako jesam za iskustvo i svakako mislim da je dobro promeniti i videti nešto drugo, jer prosto svaka kulturološka razlika sigurno da donosi neke promene u načinu poslovanja. Tako da, ko zna, možda u nekom trenutku ja budem probala nešto izvan naših granica, ali svakako za sada sam tu i vidjet ćemo kako će to dalje ići.